vaših uspomena. Color 202. Thank you.
slavljenice Leonore, želimo svima vama prijatno popodne, lepo veselje, dobru zabavu, da se svi lepo družimo, zabavimo, a ja bih iskoristio priliku da pozdravim najveće ime naše muzike, legendu Slobodana Božinovića. Naš dragi gost, naš veliki kolega i prijatelj, on će prvo odsvirati nešto pa ćemo mi nastaviti da pevamo. Hvala svima. Hvala još jednom.
osoblja restorana Vojske Srbije i Crne Gore, naši lepi konobari Spale i Zoki, oni su tu da nas lepo služe. Da bi sve sve ovo lepo zabeležilo, tu je naš najlepši kamerman, rodom inače iz Nikolićeva, Mija, Color 202, Terezu Dolačić Kuspomena, sa svojom lepom pratiljom Sekom. Dakle, ženo, da pozdravimo njih. Živi bili na nama. Vesni, ja ćemo da zabavimo. Ajmo malo pogledamo u oči nešto, da vidimo one gazime, Vesni, gazime.